Hajde da vidimo. Sad jedna brza analiza standardne hipotetičke situacije. Srećna slava, tata. Ne, hvala si, ne. Bez grljenja. Prvo ruke. Koji ti trip imaš? Za Kevu i Ćalet. Šta za Kevu i Ćalet? Misliš da će da se razvedu, Dušane? Evo Milan i Nena. Aha. Da. Milan ima tih problema. Si ti rekao Neni da se Milan vratio? Rekao je da ništa ne govori. Pa dobro, onda ću ja reći. Nemoj moliti. On dolazi sutra, pa ćemo vidjeti. A kad ćeš ti da nađeš neku devojku? Da ne treba niko da se vezuje za mene. Čak i Bane koji se trudi da nikad ništa ne primeti po kući, čak i on primetio da Jovan nije u redu. Dobro, šta je onda plan? Nema plana. Jel može da se pomogne tim ljudima? Da se izvuku nekako? Naravno, da. Mislim, ja stvarno verujem u to. Ima nekih jako teških slučajeva, ali se na kraju sve uvek svede na tu najbližu okolinu, na podršku i naravno uvek je najvažnija ta volja pacijenta. Mislim da je krajnje vreme da se opljačka ta banka više. A vidi, Jovane, i to je neko cimanje. Treba prvo da nađeš banku, a da nađeš ekipu, da proveriš obezbeđenje, kad je smena, kad je pauza, ko radi kojim danima, izvadite prste iz usta. Poješćeš se. Pa onda položaj kamera oko banki. Dobro, sad ih ima uglavnom svuda. Ali gde se tačno nalazi sef, koliko ima para unutra, kako ti ulaziš u banku, da li nosiš pravi pištolj s mecima ili pravi pištolj bez metaka? Zove Pavlovićka. Ne može da nađe parking sigurno. Jel opet parking? Jel dobro? Kad ćeš ti da se seliš, jel? Ja ću sebi brvnaricu na selu neku da izgradim. Da gajem biljke. Ali jebi ga, i za to ti treba neka lova. A i banku pljačkamo. Komplikovano je to, Ana. Pa kad pre majku? Ma dobro, važi, nikakav problem. Ti javi ako možemo da pomognemo nikako. Pa jak je on, neće se dati. Ma hoću. Ajde, drži se. Ajde, čao. Goran. Pozitivan. Odmah udarilo na pluća, na respiratoru. Strašno. I ne planiraš da kažeš roditeljima, jel da? Neću da im kažem. Znači, to je Jovanova stvar i neću da ga drugam. Ne, uopšte ne pričamo o Jovanu, pričamo o nama. Pa jak je on, neće se dati. Goran. Pozitivan. Ti ne možeš devojku. Ali mi smo spremni, razumeš? Pričali smo o ovom, Iva, nisi ni ti spremna, nisam ni ja. Ostavljam ti prostor da razmisliš kako si ti jedna obzirna i racionalna osobica. Pa daj, bre, da li me ložiš sad po... Pa čekaj, pa koliko godina ti imaš, bre, ej! Samo neko snalaženje, jebote, samo se snalazim, počeo karantin, nema odmora više, prestao da radim, nema odmora, ne znam šta više da radim, šta da uradim. Hoćeš da ti sipam? Ne može, hvala. Ajde, daj mi. Super. Evo, ti isti je Milan. Da. Ali ne toliko fizički, više ovo postalo i to. U glavi. Ma ne. Okej, hvala. Pa. O, ja gledao sam basket noće sve. Pratiš basket u NBA? Da. Pa noće smo poveli Clippersi 3-1 protiv Denvera ovog Jokića. Pa da. Pa ne, on prvi misli da je povukao na Dedu i na Milanu. Jok, te njih nađe. Clippersi 3-1, znaš, mislim, Jokara gazi, brate. Znaš, nema ovaj Mare nešto kao pao. Ima još jedan, znaš, mislim, čisto sam da će njih da okrenu u to u istoriji kao NBA. Možda jedan od 2 puta, ali da, može meni. I sad protiv Clippersa 3-1. Pitam nešto. Pak je to, znaš, Clippers. Ti i Milan kad ste uzimali te droge, to. Šta ste, mislim, dobro znam da je Milan heroj i to. Šta je? Pa, sve smo radili. Sve? Trava, hašiš, ekseri, spid, kokain.
Mada Milo nešto nije volao kokain, tu mu bilo nešto džiberski, više bio za hippie droge, LSD, pečurke i to. I on je došao do heroina. Živjeli, sve se slavili. Ajde, živjeli domaćine, ajde. Ajde, živjeli. Živjeli. Ili smo mi došli do heroina, svakako smo se našli. Jovan bi trebalo malo na Dušana da se ugleda, a? Sve u redu si, ne? Šta ti je to? Vape. Ti znaš, ove tvoje ne znaš šta je vape. Lakše malo sa tom višnjom. A vi ste mi svi čisti do mojega. Situacija je sljedeća. Imam 22 godine. Ovo mi je drugi dan na speedu. A pred 10 minuta je zvanično prestao da mi se diže. Jesi li se zacrvenela? Pa naravno da jesi kad cucaš tu višnju ko blesav. Same višnje. Što si ti tako sredila, jeli? Idem da se vidim s jednim likom. Gospodinom? Da nije udovac možda. Pa bit će uskoro. Biće uskoro. Pa da, to je tvoja liga. Šta je bilo, Bane? Šta me gledaš tako? Jel mi nešto fali? Jao se. Moja mama, svaka tebi čast. Tako ću ja kad porastem. Nemoj da si mi rekla. Što si bezobrazna? Što sam bezobrazna? Telefon ti zvoni. Pardon. Možeš samo taj prebranaš, možeš. Hvala. Lek za ADHD i narkolepsiju. 6 slova. Treće slovo je, posljednje slovo L. L. Nemam pojma, ne znam. Pa ti ideš na terapije, trebalo bi to da znaš. Jebi ga, ja nemam ADHD. Mislim, valjda. Nemam pojma, još nisu uspeli da ustanove šta mi je. Evo ti koji su ti psihijatri boledi. Ja sam išao pre par godina neki sistematski kao i tamo smo imali test koliko si depresivan. I? Jesi sašio? Ne znam. A znam da su me poslali kod neke žene koji jebeni boss terapeutske mafije. Ana, oni nisu tu da te leče. Oni samo žele da im plaćaš terapije što duže. Mnogo lude stvari. Aj, radimo nešto. Lajnice, a? Uspori malo. Okej. Ti si baš talentovan za crtanje, a? A to? Dušan mi nije dao da crtam po zidu dok je živeo ovdje. Sad više ne živi ovdje.
se. Meni treba dodir, muška ruka, znoj. Moram tiho da govorim. Znaš da ovde i zidovi imaju uši. Ti si moj tigar, tajgar. Evo ga. A doni, tigar zvani gam. Čudna šuma je to. Da. Samo moj. Moram sad da se vratim nazad. Ne od nazad, Vasilije. Nazad. Pa. Ajde. Hoćeš mi daš jedan? Kupio u Turskoj. On letos kad smo bili Lela i ja. A kada to veš? Ja, početkom augusta jebem liga. Tako nešto. Čekaj, zar nisu tada Mila i Lela bila u banji? Pravo si. Bravo. Da, posle toga. Posle banje. Nisam ja bani istoričar ko ti, ja ne razlikujem juče od sutra. Nego, kako si ti, se držiš? Ne znam što da ti kažem. Bijem bitku koju ne mogu da dobijem. Šta pričaš, čoveče, kakvu bitku? Pa ja sam krenula u obilazak stanova. I, znaš šta, jedva čekam da vidim na šta će da liči ovaj stan kad budu njih dvojica ostale sami. Pa kako dvojice, zar nisu trojice? A dobro. Znači, dedu si otpisala. Dakle, ovo će da bude jedan veliki brlog. To će da bude. Čim likuješ toliko, znači da nisi načista sa tim. Jel ti to zaraslo? Pa ja stvar. Macka me to stalno. Daj da vidim. Nemoj sad. Molim te, znaš koliko sam se uplašila. Nemoj se. Dobro, ajde. Čekaj. Struka. Pa to je veliko, čoveče. Dobro, nema me zezati. Znaš koliko sam se prepala bila. Ti si me spasila, ćuti. Što sam te spasila? Ja spasila to ono govno od Hiroga što je Gagi potplatio. Ja sam shvatila sve što sam trebala da shvatim. U pravo vreme i bez posledica. Još samo sad idem na kontrole, redovno. To obavezu s tim, nemoj se zajebaš. Da. Znam. I ti isto. Dobro, ja sam bila pre 6 meseci, kao što je sve okej. Nema nekom da pričaš. Dobro, naravno da neću da pričam. Znači, znaš ti, Gagi i mama. Puna kapa. Dobro. Obećaj mi. Obećavam. Vodi tebe Gagi u provod, da se popraviš. Nisam ja za te droge. Ko je pominjan droge? Mislim, vidi, ako se raspolože, može i to se završi, ali ove moje kurtizanki. Samo to nema svuda, pazi. Ma kakvi, daj. Ma kad, mislim, možemo sedmo ti ja popijemo rakicu da je ovako. Gdje, bre? Rakicu? Naravno, to uvek. A boli tebe, Kurčić, u stvari. Opa. Dobro ti ovo traka skroz. Nisam znala da to radiš. Ma neka zajebanciju, frutilupsu. Aj pusti na zvučnike. Nema šanse. Što? Doći će Ćale odmah da me smara. Čim se preselim, prva stvar koju ću da kupim je neko, dobro ozvučenje. Ti si bar radio. Mogu si tad da se presadiš.
kako da živim s 50.000 mesečno, jebote. A da, skupa droga, jebi ga. Što si potalio restoran? Ogladilo mi... Ogadilo mi se kuhinja. Što? Baš duga priča. Ti? Šta si batalila faks? Baš duga priča. Ma ono kad sam Ćaletu slupala kola. Da, priča. To te zapravo zabrinuo za mene prvi put u životu. Ja se usrula, rekao, dobro, ovo sam preživjela, ali ovo će da me ubije. Međutim, izgleda da si ja nuzla. Jer ipak ono, ćerka ti ima potres mozga, kapiram da ne možeš baš to da ignorišeš. Da. A meni se baš ne išlo na faks. Jer ja i elektrotehnika, realno, ne ide. Ne ide. Kako je Ana sada? Pa znaš šta, pravo da ti kažem bolje. Pauzira godinu, krenula je na terapiju i ne vreca se više na gagija, što mi je najvažnije od svega. Nije se džaba ni brecalo. Pa znam, ali rekla sam joj 100 puta, kaži lepo meni, ja ću da pričam sa njim. Ako treba da se posvađam, ja ću da se posvađam. Kao što sam i radila, znaš i sam. I prva sam je branila kad je slupala onaj auto njegov. Jes. Ali nije više devojčica, ne može stati ni preko tebe da ide. Pa ne može, mislim ne može. Znači, dovela me je do toga da joj ne verujem više ni jednu jedinu reč, razumeš? Umorila nas je, brate, mili mnogo. Znači, sve vreme moram da pazim šta pričam, otko znam da li će da ishisteriše, da napravi scenu, se zatvori onu sobu na 3 dana. A on bi, tako bi, zadavila bi ga. Jebate, moji se stalno nešto žale na mene, a ja nikad nisam napravio neko ozbiljno sranje. Možda bi trebalo. Meni je to promenilo život. Jel ti misliš da sam ja razmažena? Reci slobodno. Pa nisi ti birala. Pa da. Ja sam propali projekat svog oca. A Keva mi je u Americi 15 godina, živi žena svoj život, o čemu je pričam. I onako Lelu najviše doživljavam kao svog roditelja. Ona se najviše tako ponaša. A jel da te pitam, a kako to da Bane nije video ožiljak? Pa? Ti si plesava žena. Znači, taj seks pre razvoda je nešto najbolje što postoji na svijetu. Dobro, jedino što mogu da zamislim da je bolje ovaj seks posle razvoda. Ma, jebala bi se ja s Banem. Jel? Da. Neću da vidi ovo da mi pravi dramu. Ne mogu da podnesem tu njegovu brigu. Znaš kako me smara za banju. Da. Znači, mozak ne može. A tačno, ne može da sakrije ljubomoru. Znaš kako je onako zajedljiv, ono njegovo. Trebalo je lepo da mu kažeš da si bila u bolnici na operaciji i da ga lažeš za te banje. Ne. Jesi ti 100% sigurna u svoju odluku? Da. 99%. A šta je taj jedan? Jovan. A šta kaže Lela da se brat Australijanac vratio, a? Prije 3 dana. Nismo se videli. Treba sutra da dođe. Ali čist? Kaže da jeste.
Skinuo se on i kad je radio kod mene, pa se posle ipak nije skinuo. Sećam ga se. Samo je gledao kad će pauza za pljugu, bunio mi tamo radnike, znaš, kao loši uslovi, ovo ono. Mislim, nisi bre ti u poziciji da određuješ uslove, alo bre. Još ja hteo da mu pomognem, mislim, razumeš šta ću ti kažem? Otac ga izbacio iz kuće, mislim, jel razumeš? Vidi, izbacio bi ja moju Anu istog sekunda. Samo se ne vuče na to sranje, veruj mi. Ja sam odrukala Ćaleta. Za šta bre? Za viđenje s Ratkovićem na derbiju. Cela ta stvar oko tendera. Zvala sam ortakinju, ona je novinarka. Sve sam joj ispričala. Oni došli, fotkali, objavili. Došla baba da se pozdravi i brišem. Budite dobri. Pa, pa. Ćao, kunjine. Ne verujem, ne verujem. Si me lažila? Si me lažila? Za šta? Kako mi stoji? Super, super je. Oh, yeah. Pi, ajde, kaži mi, molim te, kad si posljednji put pojeo pomoranđu ono da valja? Pa ne znam. Nema više pomoranđi. Ovo što mi jedemo, to nije pomoranđa, to su neke lopte od kartona naranđaste, modifikovane, špricane, ono, zaslađivačima, onim pojačivačima kiselosti. A i kako da ih ima kad nas planeta odjavljuje? Mislim, znaš ti da ovo sad sa zagađenjem, ako bude ovako, a bit će gore, mislim, ali ajde, kažemo da ako ostane ovako, kako je sada, da za 30 godina da će klima da se sjebe nepovratno. Čitao sam ja neke analize, znaš. Ali gledaj, šta se sad kod nas dešava?
Šta mi dišemo, bre? Šta? Pa je li Beograd u 5? Top 5 najzagađenijih gradova u svijetu? Alo, bre. Alo, bre. A nema sa Srbija neku industriju pa da kažeš da... Ma ko je, bre, industrija? Pa nema ništa, bre. Mišević, šta mi imamo? Ni pomoranđe. Pa ne, ali stvarno, evo, volim pomoranđe, ali ovo je... Čekaj. Ajde. Ili da neće da me, što kažu deca, smaraju iz kućnog saveta zbog okupljanja za vreme korone. Gde matori? To je. Hoće izlaziti? Ne. Jel kućni savjet? Nije. Ko ti je ovde? Danas? Nena je tu. Pa ja nemam problem sa tim. Ima ona. Neno! Jel ti imaš problem što sam ja ovde? Okej, onda ništa. Srećan Slava! Strile! Gde si, Milanče? Dođi malo. Vidi ga. A što se zamomčio? Lep si, bravo. O, ćao. Blistaš, kao i uvijek. Bravo, gazda. O, Milanče, gde si? Kako je, patron? Izvoli, Burazir, za tebe australijska brlja, kengurovača. Hvala. Molim te, Neno, izvini za ovaj prepad. Aj, ostani još malo. Važi. Nego, gde su deca? Eno ih u sobi. To je bukvalno bilo u isto vreme finale jebenog svetskog prvenstva i Zidanova posljednja tekma. I lik 2 minuta pred kraju utakmice uzima i glavom nabada Materaciju u grudi i sve snage pada, kreće da se valja po travi, ne znam šta mu se dogodilo. I tek naknadno su kao objavili da mu je ovaj isprozivao Švecu ili Kijevu, nemam pojma ni ja. I čekaj, koji je rezultat bio tad? 1-1. Jebote. Zamisli taj moment afekta da ti ne možeš da sačekaš 2 minuta do kraja, nego ono, napraviš sranje i sjebiš sebi karijeru. Dobro, da, mislim, on je... Primate posetu. Negativno testiran, mogu da se grlim, dođi vamo. Čestitam. A gde si, bre? Otkud ti, Milan? A evo, naletao malo. O, Anči, vidi je, što se zadevojčila, narasla si baš. Dobro izgledaš. Hvala. Iskreno, ti baš i ne. Šta ti se desilo, bre, a? Što si propao? Hvala ti od srca, Milane. Ajde. Pričat ćemo o tome posle, nego imam poklon za tebe. Za mene? Aha, izvoli. Sa tarče, a? Pa... Da budeš glavni baja tamo kod sebe u kuhinji. Znaš ko je to pravio? Isti tip koji je pravio sve noževe Steve Irwinu. Znate ko je Steve Irwin? Ona je batica što ga raža probola sa leđem, samo pao na licu mesta mrtav. Ajde, nek ti se srećem. Ajde, izvoli da vidimo, bre. A? Aborigian stil. Nemoj u kamen. Da, nemoj u kamen, bre. Dobar. Ne znam, rekao da će doći sutra. Ja samo trebalo da mi kažete da je u zemlji. Pa... nisam... Rekao je da nikom ništa ne govori. Izvini. Okej. Sad ću da idem svakako. Stvarno kida majke mi. A... Kako je Nena reagovala? Pa pazi, ako bude u sobi kad se vratim, odlično. Stvarno si budala. Što, bre? Zato što si rekao da ćeš doći sutra. Znam, ali da nisam... Pa otišla bi da je znala. A zato što ne želi da te vidi, možda. Pa naravno da ne želi da me vidi. A znaš šta si sad uradio? Šta sam radio? Sad ispada da sam joj prećutao, da sam mi rekao... Kako to ispada? Pa ne ispada, to nemoj da tražiš. Pa kako što me gleda žena? Pa stvarno nije u redu. Pa znam. Pa neći ga razmisli kako se ja... Ispašću ja, kriv. Dobro, neka je došao, Čales. Ujebo, čekaj, sve A ujebo. Samo drži. Drži. Pusti to, ajde. Drži je samo. Drži, ajde. Pazi, ajde. A ujebote. Šta je bilo? Sve okej, Čale, posekla sam se slučajno.
Sad bre znaš da je oštar. Ej, ti si naša, šta će da doneseš? Ne smari ga. Šta je, samo sedi, drži, pa usi, drži, samo drži. Drži, evo. Drži. Da. Čekaj, stavim tu. Ovako. Čuje se pesma starih drugova. Samo ti si kraj mene. A još me bole. Eto, dobro. Hvala, Bane. Sklonite nož. Kako mi stoji? Ćeš da ti pokažem nešto? Uvek. Nisi fair. Znam. Izvini. To nije dovoljno. Jesi čista? Kakve to sad veze ima sam? Slušaj, što se mene tiče, mi smo završili onda kad si otišao. Nemam želju da te opet vidim. Vratit ću se unutra da posedim još malo, ponašat ću se najnormalnije i onda ću da odem. Okej. Pa dobro je skroz. Kao dremkica, samo nisi onako razjeban kao kad se probudiš. Jel da? Ili to od spida sada? Jebi ga, sigurno i do spida. A kažem ti, može i na suvo, bukvalno ko neko besplatno drogiranje. Jebote, ne razumijem što se svi samo ne izdrogiraju jednom. Znaš da se to jednom zapravo desilo? U Irskoj. Majke? Da, tipa 2015. Nešto su se zajebali kad su menjali zakon o drogama. I onda su ukinuli stari pre nego što su doneli novi. I jedan dan su čurke, ketamin i ekstri bili legalni, ono, ceo dan. Jer se pravili žurke po ulicama. Ludilo. Jebote. Pa da, jebote. Pa da, pa svi imaju nešto svoje što ih radi, razumeš? Moja keva puši pljuge kod Turčin. Ćale pije tablete. Dušani pije i puši i radi ovo s nama kao ništa ne radi, razumeš? Ja samo žderam. Pa to ti kažem, svi imaju neki haj i to je haj. Da ne pominjem teže slučajeve, tipa Milana i Dedu. Si ti teži slučaj?
ne znam, sebi jesam. Što smo u isto vrijeme povukli. Aj ti meni. Daj desnu ruku, to. I sad ovdje zaključaj. Ovako? Tako. I sad slobodno stiskaj, mislim, ono i da se desi nešto nije strašno. Samo stiskaj. Može. Slobodno. Stiskaj.